Sanja, odnosno, i ne misli da će to biti jednog dana ove zanimanje, meni se to ostvarilo i ja sam, ako mogu tako da kažem, jedan najsrećnijih čoveka na ljudi na svetu, jer se bavim onim, bavio sam se profesionalnim sportom, onaj sport koji volim, i sad trenerski poziv, ono što sam sanjao, ispunio sam tu svoju želju i naravno karijeru koju sam imao kao igrač i kao trener. Naravno, bio mi kad sam počeo se baviti trenerskim pozivom, bio mi je san da treniram Crvenu zvezdu, to me se ostvarilo. Bio mi je san da treniram zemlju, da budem selektor zemlje u kojoj sam se rodio. To mi se ostvarilo, tako da sam stvarno ispunjen tim i ljudje koji nešto u njemu. Ja mislim da to ne može da vidim da neke moje kolege počinju da se bave posle nekog. Prema tome, svako iskustvo je dobro i toga se držim i dan danas, ako mogu nešto da naučim, da vidim kako on rešava neke probleme, tako da je to neko zanimanje, mogu da kažem da se bilo koje, ja kažem danas, ako se ne prate novi trendovi, to tako mnogo brzo ide. Zavaranja za razvojnike oblasti, u ovom slučaju pričamo o futbolu i mislim da ste na pravom mestu, da pričamo na takav način i pravom mjestu. Svaka i oni su posle toga, i to i jeste, možda imamo ekipe, odnosno igrače, grupu igrača na treningu, odbranu i napada, recimo Miđorović i Krstajić rade sa odbranom, imam puno poverenja ono što se dogovorimo da će ispoštovati, imamo tu neku saradnju, jer vi znate, pomoćnik nije glavni trener, znači on ima privilegovan odnos sa igračima, oni su, kako da kažem, mama, ja sam tata, ja ako treba da viknem i ovo, a oni su tu da ih ohrabre, da im pokažu, naravno sa svojim iskustvom, jer oni su igrači koji imaju više od 50 utakmica za reprezentaciju, znači taj njihov odnos i ti njihovi savjeti igračima su za mene i za njih naravno vrlo važni, tako da su uloga saradnika je vrlo važna i ja im stvarno imam veliko, veliko poverenje i nikad ih ne proveravam. Nekad ja imam neku informaciju od njihove strane kako nekoga vide i kako neko se od igrača njima poveri, ali to nikad ne izađe iz ovoga. Ja nikad ne pokažem tim igračima da ja to znam, jer to ostaje njihova tajna, jer u tom slučaju nikad se više neće ispovedati njima. Tog i tog igrača da ga digneš na drugi nivo, igru u klubu, igru ekipe, da digneš na drugi nivo, znači treba ti svakodnevno. Jedan igrač u reprezentaciju, čime se vodite, šta vas to privuče, da ćete zabri tog igrača odnosno na druge, jer se često i u medijama pojavlja da možda je neki igrač koji nije redovan ne igrao, a neki koji je redovan igra i tako da. Nadam se da to ide bolje, bar po rezultatima, mislim da su rezultati bolji nego što su bili.
uopšte da je naša reprezentacija u košu da igra bolje. Znači, zašto, smatite koji su razlozi, zašto... Nadam se, ja bar tako sam vidio i prema ovim analizama i prema ovim rezultatima, mislim da... Pa, ne mogu da se žalim ni na jedne ni na druge, ali bilo je vrlo zanimljivo i baš mi je bilo prijatno druženje sa studentima. Pa bilo je dosta zanimljivih pitanja, naročito njih interesuje odnos sa igračima u reprezentaciji, šta sam im rekao kad su prvi put došli, tako da je bilo baš zanimljivih pitanja. Pa svako ima svoje, znate da ima u Srbiji 6 miliona selektora, tako da svakog interesuje zašto ovaj ili onaj, ali to je moj izbor. Pa, pošto imam mog tamo igrača bivšeg Zidana koji je trener Reala, nadam se da može, to su dve izjednačene ekipe. Ja sam to ovako rekao, nisam preželio Juventus jer su jaka ekipa i tvrda. Barcelona igra u promenjivoj formi, videli smo to i posle utakmice sa Paris Saint-Germainom su izgubili domaćem prvenstvu, nije to ona Barca što je bila ranije, tako da i tu će biti neizvesna. Ja mislim da mogu mnogo i pokazali su protiv Manchester City, imaju izuzetno dobru ekipu, izuzetno dobre igrače, mlade, talentovane, tako da jedna mlada ekipa kao što su oni, protiv još isto jedne tako mlade ekipe kao što je Dortmund, ja mislim da mogu da idu dalje. Pa nadam se, još imamo utakmice subotu i nedelju ovog vikenda, nadam se da neće biti povređeni, to mi je najvažnije, ko će da igra ili ne, to je manje važno, nadam se da će biti, da neće više biti otkaza, da neće biti povređenih igrača i da će doći svi u dobrom raspoloženju. Nisam, nažalost, nisam imao vreme, video sam, jeste sudbina, ali bilo bi još gore da je mogao da igra i da sam ga zvao i da se povredio, nadam se da će do sledećeg okupljanja imat ćemo jasniju sliku da li može da igra za reprezentaciju i nadam se prvo da će se oporaviti, što je vrlo važno za njega.